Pozdrav da ste gradovi i dobrodošli u moju novu epizodu Survival Gamesa na Bedlineu. Kao što vidite igramo na mapi Turbulence i danas sam pripremio jednu temu, a to je, ako nam beše tema, kao što primećujete, ja sam vratio moj official skin na premium. Zašto? Zato što su prošli ovi novogodišnji praznici. Inače, ostaje još Božić i srpska nova godina, ali dobro, to su isto praznici, ali vratio sam ipak skin, možda ću povratiti, ali sada će ostati ovako. Druga tema je cape, znači vidite mi opet cape, dobro to nije tema, ali opet dajem zahvalnost Fixiju, znači veliki pozdrav za tebe Fixi. Stvarno ti hvala što mi daješ cape da snimam, inače ljudi dobijam još malo, možda dobijam još malo cape, ali to nije sigurno, tako da budite na to spremni. Šta se, to se sad lupio nešto. A pokušam da ubijem ovog lika. Opa, beži, dobro. I on je drugar cape-aš. Opala! To, GG. Da, ajme sad da se od nekde štekamo da ne dođe neko clean up. Idemo negdje da šturnemo. Znači vidite ljudi koliko mi je ostalo srca, znači baš sam low sada, ako mi neko bit će last hit na mene. Tako da moram da bežim. I ovdje, ovu mapu, znam neku rutu, ali sad sam failao tu rutu, tako da nisam otišao na tu rutu. Oh shit. Možete da mi nije video. Dobro, nice. Idemo sada da pokušamo da tražimo još neke iteme da se regeneramo. I da, Knex je skoro došao iz Njemačke, tako da pozdrav za njega. I što sam još htio da kažem, da, možda dobijam još malo animation intro, neću da vam otkrivam od koga, nego kad bude intro vi ćete ga vidjeti, pa subujte tog dizajnera. Da, nisam vidio da imam ovaj chestplate. I što sam htio da kažem ljudi, dobro to za giveaway sam najavio, da, i za 100 suba će biti jedan live gdje ćemo zajedno igrati Minecraft, live streamovati i tako dalje, pričati, raditi nešto i tako dalje. Tako da budite spremni i pratite me i... da, još nešto sam htio da vam kažem, to je da moj kanal nevjerojatno brzo raste. Zato onaj moj klip Vanilla na Power SMP-u, tada sam ja imao 37 suba, a sad ima 59. Vidite vi koji je to rast. Znači hvala vam na tome mnogo. I da, što se tiče Vanille, ona je zatvorena, pa što, jednostavno zato što nije bilo redovno igrača da ulaze na nju, nego već igrači ulaze skoro svaki dan po 20 minuta, pa nije bilo redovno. Ali se otvorila nova vanila koja se zvala Crystal SMP, ali banovan sam na njoj, zato što ne znam nije, zato što je kao moj drug grifao, a u stvari ne znam, pa sam ja zato dobio ban, ne znam zašto. Ali dobro, nema veze, šta ćeš, takav život. Ali nema veze. Ne znam zašto je banao zbog njega. Ja sam sad kao kriv što je on grifao, dobro. Šta sam još htio da vam kažem, pa to je to što sam htio da vam kažem. Zaista htio sam da vam kažem da me pratite, subate, lajkujete i šerujete moje klipove. I bit će specijala i to dosta. Kao što sam rekao da će se giveaway biti premium sa security question. Tako da budite spremni i live stream će biti na 100 suba, a sad imamo 60, ajde da kažem. Taj sub, ne znam, mogu lako da dobijem, da pokušam lako da dobijem. Tako da budite spremni, na 100 suba ide live stream, inače najavit ću ga. Da, ja imam svoj fan page i na njemu ću objavljivati klipove, pa na njemu ću najaviti live stream. Tako da pratite i moj live stream na fan page i lajkujte ga i najavit ću vam live stream, pa ćemo tu igrati Minecraft i tako dalje. I tu ću samo možda streamovati Knex i Sprax, on će biti sa mnom, možda, vidjet ću, pitat ću ih i ako budu htjeli.
Znači, on će biti zajedno sa mnom. Bit će mi gost, to jest bit će mi pomoćnici u live streamu. I ako na live streamu dobijem barem 5 suba, onda će biti baš vam hvala zbog toga. Na primjer, ako bi imalo. Ali nisam to siguran. I da, ljudi, razmišljam da promenim nick u Minecraftu. Ne, nisam siguran da ga promenim. Ali ne znam, nisam siguran to. Razmišljao sam da ga promenim, ali neću, to jest tačnije ne znam. Nekad hoću, nekad neću, tako da vi mi predložite da li da ne. Inače, napišite mi kakav bi nick, na primjer, stavio. Nešto poput, ne znam, nemam ideje trenutno. I da, ljudi, rekao sam sve što sam htio, to je tačnije rekao. Hvala vam na komentarima na klipu od Vanile, znači najbolji ste. 59 subova za nedelju dana, ne, 50 tačnije. Ja sam na klipu Vanile koji sam postavio prošle nedelje. Prošle nedelje sam postavio klip Vanile i imao sam 37 suba, a sad imam ovoliko. Znači, koji je to rast kanal u Timeri? Zašto Timeri? Zašto Timeri? Zašto baš kad snimam? Zašto baš kad snimam? Zašto? Inače vidite dizajn kepa crven Optifine. I ovo sad će lik da ide sa čamca. Oh shit. Pokušat ću ovog lika dobijem, ali ne mogu jer sam low. Ajmo brzo dead match da dođe. Nice items, ali ne mogu sad da uzmem. Moram da bežim jer će me timeri ezovati. Ne veze postojići epizodu, ali dobro. To je sada nebitno, točnije bitno je zbog mene i vas. Jer nećete vi sigurno dogledati kako mene oni ubijaju čim uđem u game. Evo, zadnji mi moment, to je to. I poslije, ljudi, to je bilo to da me bi bilo nas tu živo, ako jeste, bacite like, share, subscribe i da se sledite kod